Nova sezona talent show za najmlađe startuje u utorak u 21 čas na Grand televiziji, a naša ekipa bila je na snimanju prve epizode i od voditelja Milana Mitrovića i Ane Sević saznala kakva atmosfera vlada pred novi serijel, ali i kakva su njihova očekivanja. Jako sam uzbuđen, jako mi je lepo, došao sam raspoložen, još me ova energija ovde podiže, tako još će bijena scena. Kad se podsjetimo svega onoga, odmah krenu mnogo super osjećanje. Ja nemam ni osjećaj da smo imali tu pauzu 3 meseca, baš sam njemu malo pre rekla, kao da smo pre neke one 2 nedelje imali snimanje, sad nastavljamo dalje, iako je nova sezona. Letnja pauza i tekako je prijela Milanu i Jani, koji su nam otkrili da se nisu videli čak 2 meseca. Mi se družimo taman toliko da se obožavamo kad se vidimo. Jeste. Milan jedva čeka da zauzme svoju poziciju u sobi emocija u kojoj podrška talentovanih klinaca navija zajedno sa njim. Pa tamo će ludnica da bude. Tamo verujem da će, jedva čekam da vidim koja će prva ekipa da se pojavi, taj prvi njihov osjećaj, znaš, jer nezgodno je ljudima neka tako, znaš, na prvu da se odmah opuste, da komentarišu, da pričaju, ali ja se potrudim onako da ih dosta oslobodim treme koliko je to u mojoj moći. Anina čerka Lorena i Milanova Zara, verni su fanovi šoa, neki novi klinci i jedva čekaju kada će ih mama i tata dovesti na snimanje. Doći će. Ja sam mislio da je povedem danas, ajde neko da zaletimo, pa onda ćemo da ih dovodimo, što da nek se druže deca.